Pa znaš kako, evo, čula sam, ali to može da se vrlo, vrlo onako kratko i sažeto objasni cela situacija, a to je da je u tom slučaju od letos tišina bila glasnija od bilo kojeg alarma. Što je bilo Neki glasnija? ljudi su, Tišina. Aha. tišina je glasnija od bilo kojeg alarma. Aha. Neki ljudi su spremni da rade sve zarad kadra, zarad novinskog natpisa i tako dalje. To je zato što oni u stvari ne postoje. Znači, to su duboko nesrećne i skompleksirane osobe koje ne postoje na ovoj planeti i onda sve rade da bi dobile naslov. Sve su i radile, ali komentare nisu zavredile, jer su bezvredne te osobe i nisu dobile ništa od toga, osim što su pokazale i dokazale šta su ih. Mene ništa nije iznenadilo. Ja sam A na sve to koga videla konkretno mnogo misliš kad to ranije. kažeš, Ljubo? Pa na mediokritete iz epizode ono, furamo 3 dana leti. Furamo 3 dana leti. Sad ću baš da kažem jednu smešnu meni izreku. Jedna bakica je stalno ponavljala. Mesto se jede u kući, a kosti se oglođuju i bacaju se na. E, to može isto da se prenese na tu priču od letos. Pa da, Ja znači da sam bi šta, Aleksandru. Maja bila koska koja je oglodana i bačena je E, napolje. znaš šta, neki ljudi su za jednokratnu upotrebu, kao i prezervati. Sad, Aha. uzmeš, proneseš, Napuniš ga i... istreseš i ba. I stres Kapira? kuži tako. Znači, to ti je to. A Da. isto da, opet, svi znaju da ja mahom pričam u nekim šifricama i onako da moraju ljudi da se pozabave time što sam ja htjela da kažem. Znaš kako se isto kaže, obraz je isto što i dupe, svako nosi svoj sa sobom i ne može da pobegne od njega. Tako da Aha. će neke osobe iz te priče taj svoj obraz koji je u stvari dupe na licu, Da. mogu slobodno tako kažem, nositi sa sobom i nek se sve zajedno sa tim i nose, sve sa sobom. Ja Šta sam si ti u tim Aleksandru bila. trenucima tih nemilih događaja i to kad je onako baš puklo to i odjeknulo, šta si posavetovala Aleksandru, šta si joj rekla kad ste se Pa čule? znaš šta, ja sam Aleksandru posavetovala mnogo pre toga bila da odstrani koje kakve jednokratne osobe iz svog života, Dobro, jer ali se to videlo. Maja nije delovala kao da je jednokratna osoba, one se znaju iz škole, čovječe, znaš, zato je Iz to sve koje začudilo. škole? Iz koje škole? Pa valjda su zajedno išli u školu. Ja ću prvo da postavim pitanje, iz koje škole? To Takva je te priča došla priče, do ja nas da išla u su... školu, to te priče, kad neko ide u školu, taj neko ima, ako ništa drugo, svedočanstvo završenog razreda, ako ne svedočanstvo završene škole. Tako Aha. da ja valjda znam gde je išlo moje dete u školu, a to što je neko prošao kroz hodnik, to ne znači da je išao u školu. Tako da ja sam od samo ja reko farme, od zadruge dva, sam sporila njihovo prijateljstvo, to će ljudi koji su pratili da znaju, da sam ja uvijek ponavljala koje ste vi bre drugarici iz škole. Zato što, kod mene to što je neko moja ćerka ne znači da ću ja da pravdam neopravdive radnje i Časove. postupke, niti da farbam u roze, niti ću ja biti debil koji nosi roze naočar i pravi se da ne. Ja sve jako dobro vidim. Znači, rekla sam Aleksandri, pre nego što se to desilo, da će se desiti, ima tu još nekih osoba koje su isto radile iste stvari u istom okruženju, ali Da li ovom su to potom. isto, samo moment, da li su to isto osobe koje su možda učestvovale u realitiju? Pa vrlo moguće. Ako mi se budu zamerile, saznaće se šta su radile. Zato Svi što znaju se jako nešto dobro tamo da... i pisalo i pričalo i spekulisalo, pa zato da eto saznamo, možda jesi ti 100% sigurna u to. Znaš šta, počele su da se petkaju međusobno sve te osobe sa puterom na glavi, znaš ono, kurva rekla kurvi da je kurva, eto ti Da. bila ta. Ja sam se uvek tu čudio jer mi nije jasno onda šta rade ovi tamo kad jedna ta tuži ovu drugu da je to i onda one odu na sud i onda onaj sudija rimsko pravo 6 puta polagao i treba sada presudi
ko je, razvoj. Ništa, to mi uvek bilo zanimljivo. Ljubo, da sam ja studija, i da sam ja sudija, ja bih samo rekla, dobar dan, izvolite, predstavite se. Ime, prezime, završena škola i zanimanje. Njihova zanimanja obično spadaju, bar u Srbiji, u zakon o prekršaju javnog reda i mira. I ta zanimanja uopšte se ne podvode pod zanimanjima koje smeju da se navedu, na primjer, u CV. Ali takve osobe ni nemaju CV. Od svog papira na ovom svetu videle su jedino toaletpa. Da. Dobro. Pa, nikakve papire ne. Dobro, Ljubo. Tako da, molit ću lepo, ta priča je vrlo interesantna, mnogo interesantnija nego što se čini. Nije tu dotični mediokritet jedini krivac, mnogo to ima krivaca, ali sam ja rekla moje ćerki, sama biraš tvoj život. Ja imam svoj. Ja mogu da te upozorim, mogu da te posavetujem, ali niti ću živeti tvoj život, niti ću ja snositi posledice tvojih pogrešnih odabira. Ni prijatelja, ni partnera, ni ničega drugog. Tako da Aleksandra ta radi, radi sebe. Ona je previše dobra i previše neistvarena za ljude koji je okružuju. Da bi plivala među tim ljudima, morala bi da bude kao oni, ali hvala Bogu, nije kao oni. Pa bolje neka trpi ovakvu štetu nego da služi za jednokratnu upotrebu kao njeni kvazi prijatelji i ekipa. Dobro, da li si imala možda... I oni što nisu znali. Da li si imala možda trenutak u cijelom tom haosu i gunguli kada si pozvala, na primjer, Pecu? Si bila, ono, bila, ne znam, ljuta, pa si htjela svašta da mu kažeš i tako dalje. A ko je Pec? Pa Pec. Ja znam samo Aleksandra. A, dobro. Dobro, da li su onda Aleksandra i... Da li Aleksandra dobro? Aleksandra odlično. Lepa, prelepa, mamina, ćerka, ima divnu decu, zdrava je, živa je, ima mene kao backup svako doba dana i noći. Prema tome, nek malo lupi glavom, naučit će i ona nešto. Kad joj mama nešto kaže, mama kaže da bi dete bilo dobro. Ne može mama da bude zlonamerna i ne može mama da bude pokvarena i ne znam ni ja šta. Mislim, nažalost, u urbanom svetu imamo i tih primjera, ali ja evo kažem u svoje ime, ja koliko god sam njoj izgovorila nekad i teške i ružne reči, one su služile da je dozovu pamet i da joj kažu istinu. A to što ona od svoje naivnosti ne želi da prihvati istinu, e, to je već drugi problem. Ajde još jedno pitanje, mislim, imamo još hiljadu, ali ajde još jedno po pitanju, da li bi ti možda oprostila svom partneru nešto slično? Pa, znaš šta, ja drugačije gledam na sve to. Znaš, prvo u mom društvu ne mogu da se nađu takve osobe. Znaš, u mom društvu su ljudi koji su normalni i koji ne razmišljaju na taj način. Tako da, za početak, ja nemam tu opasnost, ali itekako biram ko će biti u mom društvu. A što se tiče tih nekih povremenih izleta, pa za to i služe ove za jednokratnu upotrebu. Da. Tim što ovaj momak, čovek, dečko, ko ti pomenuo, što ga ja ne poznajem, mnogo se zajebo, znaš, zato što kad biraš, treba da tražiš nekad i sanitarnu knjižicu. Aha. Mnogo, mnogo su rasprostranjene te polne bolesti. Pa dobro, da mu ona nešto, da mu ostane nešto od nje, što se kaže. Za ljubav i sećanje. Pa to, da mu ostavi za uspomenu. Pa verovatno. Znači, mislim, ja se sećam Bore Santane što je pričao još davno za te neke mediokritete. Ispade čovjek sve u pravu. Oni napali Boru, Bora za, a Bora u pravu. Pa evo i Deki. Znaj, Bora se prvi zajedno. E, ali, slušaj, i Deki je izgovorio neke stvari koje su mnogi komentarisali, sram ga, bilo i strašno. Pa ja mogu da kažem da sam ja isto čula sa mnogo strana, upravo te stvari koje on izgovorio, one jesu strašne. Stvarno su strašne, stvarno spadaju za teška lečenja i teške su dijagnoze. Da. Ali nisu tek tako izgovorene.
A što je najveći šok, niko to nije demantovao. Gde su ljudi koji su spomenuti da kažu Tram te bilo, nisam ja, tužit ću te i ovo je ono. Ne, nema demanta. Ja čim ne demantuješ, to je to. Mene, to je to. Kogod je izgovorio jednu reč koja nije bila istinita, ja sam dobila 21 sudsku tužbu. Znači, svako ko je lagao meni završio na sudu i dobio presudu. Ja sam izgovorila mnogo opasne stvari za dosta njih. Svi su bili u fazonu tužit ćete, mene niko nikad nije tužio. Ja jedva čekam da me tuže pa da dobiju i slike i papire i sve ostalo. A niko me nije tužio. Da dobiješ u koju tužbu. Ti si truž, ti si ljubo. Kao ovaj, bre Bože, kako se zove? Conor McGregor, 21-0, brate. Pa, znaš zašto? Zato što ja ne dozvoljavam da se o meni laže. Zato što šta god da sam uradila u životu, i ako nije bilo dobro, ja stojim iza toga.